Dobar dan i ponovo upozorenje na visoke temperature na sajtu RHMZ, ali ovoga puta samo do srede, od srede do petka i najviše 37 stepeni. Prethodna nedelja nas je istrenirala i na toplije vreme, tako da osim reči upozorenja, ostale informacije ne zvuče preterano zabrinjavajuće. Ali biti bez vode po bilo kojim temperaturama, naročito u ovo letnje vreme, to jeste za brigu. Još veći je problem kada nema prave informacije, a najava je da bi ta nestašica vode trebala da bude recimo 24 sata. Beogradska hronika reagovala je na vaše pozive. Mi smo danas razgovarali sa nadležnima i pre 20 minuta ova najava je uklonjena sa sajta Beogradskog vodovoda. Naša Sonja Stričević zna više detalja. Sonja, hoće li sutra Dorćolci ostati bez vode? E pa da krenemo redom, Slađana. Dakle, tokom dana stanari Donjeg Dorćola bili su upozoreni od prodavaca, naročito oni koji su kupovali vodu, da se spremaju za sutrašnje isključenje. Iznenađeni, naravno, pitali su o kakvom isključenju je reč i dobili informaciju da se deo zgrada koje su završene ovde u Venizelisovoj kod broja 29, gde se i mi sada nalazimo, u stambeno-poslovnom kompleksu Novi Dorćol večeras priključuje na vodovodnu mrežu i da će zbog toga u narednih 24 sata, dakle, stanari Donjeg Dorćola ostati bez vode. Mi smo kontaktirali Beogradski vodovod i prvo nam je potvrđeno da će se to večeras i dogoditi, dakle, da od ponoći pa u narednih 24 sata planiraju da izvode radove na priključenju ovih zgrada i da će zbog toga ceo Donji Dorćol biti bez vode. Obezbeđene su bile i cisterne, tačnije napravljen je plan gde će one sutra biti razmeštene, a onda je verovatno zbog najava da će narednih dana u Beogradu opet biti vrelo i temperature preko 30 stepeni, odustalo se dakle od ovog posla i kako nam je rečeno u Beogradskom vodovodu, taj posao biće obavljen kada dođe prvi kišni dan, dakle naredne nedelje. Inače, još smo saznali i to da je ljudima koji izvode radove ovde na Donjem Dorćolu, već jednom uskraćena ova usluga pre nekih 15 dana kada je bilo takođe izuzetno vrelo i sada se to čini drugi put. Inače, ovako dugo uključenje koje traje, priključenje odnosno nestašica vode koja traje 24 sata, neophodna je jer se priključuje veliki broj korisnika i takva je procedura svaki put kada se priključuje kompleks zgrada kao što je to slučaj ovde u Venizelisovoj 29. Ukoliko ste pripremili zalihe vode i uopšte se pitate kako ćete preživeti sutrašnje vrućine, ne morate da brinete. Dakle, sutra vode ima na Donjem Dorćolu, a pitali smo ko sutra u Beogradu neće imati vodu zbog redovnih radova. Odgovor je bio niko sutra ne ostaje bez vode jer sutra nisu planirani redovni rad. Eto, toliko Slađo sa Donjeg Dorćola. Hvala ti, Sonja. Ove informacije dodajemo samo još jednu. Da smo ih pitali danas da li je moguće da se ovi radovi izvode noću, pa da se recimo voda pušta u 6 ujutro, odgovor je bio ne. Kažu da je takav obim posla i da se mora raditi odjednom. Kada do toga dođe, mi ćemo vas na vreme obavestiti. Evo šta je još između ostalo, gledajte danas u Hronici. Šta je po zakonu, a šta po savesti kada je reč o radu klima u javnim ustanovama? Da li je samo korona kriva što su trenutno splavovi skuplji nego vikendice? Zašto je između košarke i tenisa izabrao tenis? To će nam pričati i danas Radmilo Armenolić. Zbog čega Beograđani toliko vole zubi na mehtu, to ćemo pitati Ivana Tasovca koji su danas gosti Hronike. Danas korona brojke nešto veće nego prethodnih dana. U protekla 24 sata na COVID-19 testirano je oko 7800 osoba, a virus je potvrđen kod 110. Umrla je jedna osoba, na bolničkom lečenju je 281 pacijent, a na respiratorima 11. Kada se pogleda kako to izgleda po gradovima, evo ovako, u Beogradu 21, u Čačku 19, na Novom Pazaru 11, u ostalim gradovima broj novoobolelih jednocifren. Vranje 7, Gornji Milanovac 6, Paraćin 6.
A zašto je Beograd ovog vikenda izgledao kao da epidemije više nema? Žurke, koncerti, splavovi, sve je to bilo puno. U Starom gradu i na Paliluli čak 3 rave žurke sa muzikom do 5 ujutru. Građani tvrde da su tokom noći zvali dežurne policajce sa Palilule i Starog grada koji su izašli na teren, ali su se organizatori od njih odbranili dozvolom Skupštine grada. Mi smo tražili odgovor i od njih i od komunalne milicije, ali je odgovor u pisanoj formi stigao samo od komunalaca i glasi. Ovom sekretarijatu tokom vikenda nisu upućene prijeve koje su se odnosile na organizovanje žurki. Radno vreme od 9 do 5, ali uveče. Tako je bilo u subotu. Muzika uglavnom sa splavova mogla se čuti praktično u svim delovima grada. Taksisti su ti koji iz prve ruke mogu da svedoče o tome kako izgledao vikend. Ovog vikenda je bilo još jedno novo mesto na koje, lokacija na kojem se odvijao noćni život mladih u Beogradu. To je bila Luka Beograd. Bio je takozvani koncert 2000-te, muzika 2000-te. I bio sam, lično sam vozio tamo jedande, znači to je bilo, mislim, činilo mi se u jednom trenutku da je pola grada došlo dole i zaista je bilo impozantno i međutim, teško, jedva da smo uspeli da odgovorimo na potrebe svih zainteresovanih. Preko dana, kao da nije u pitanju isto mesto. Noću, najposećeniji lokali su na Adi Ciganliji, u Beton Hali i splavovi na Novobeogradskoj strani. Za vikend je bilo i nekoliko rave žurki. A burno je bilo i za zaposlene u hitnoj pomoći. Moram da kažem da je grad bio pun, da su restorani bili puni, da niste mogli da nađete mesto da sednete, da li je to dobro ili loše zbog ove korone, da li smo prestali da vodimo računa potpuno ili nismo, to će se vidjeti u narednim danima. Danas broj zaraženih u Srbiji ponovo trocifren, a posledica masovnih druženja za vikend videće se tek za koji dan. Epidemiolozi ponovo upozoravaju da mere nisu ukinute i da se preporuke nikako ne smeju zanemariti. Nošenje maske u zatvorenom prostoru, u koncentraciji ljudi, kada ste u velikoj gužvi, to je i dalje preporučljivo. I da tako kažem, bilo bi ono što kažu individualno i obavezno. Mnogi lokali su radili kao da su mere ukinute i da za njih ne važe. Dodatni problem je i to što nakon provoda pojedinci sedaju za volan. Za samo 2 dana vikenda širom Srbije otkriveno je 9 vozača koji su upravljali vozilom pod dejstvom psihoaktivnih supstanci i 6 njih koji su vozili u stanju potpune alkoholisanosti sa preko 2 promila, što se smatra inače nasilničkom vožnjom. Za sada nismo dobili zvanično objašnjenje o tome zašto je toliko lokala radilo po celu noć i pored epidemijskih mera. Ono što je svakako jasno jeste da ovakav vikend ne treba da se ponovi. Dobro, ne treba da se ponovi i mi uvijek pričamo o tome kad se desi, pa sutrada. Gost Beogradske hronike, dr. Zoran Radojičić, gradonačelnik Beograda. Dobar dan, dobrodošli. Gledali ste pažljivo, ne odobravate ovo što ste videli, to mi je potpuno jasno. I negde se mi svi pitamo ko je umeđu vremenu prećutno ukinuo sve one mere koje i dalje važe. Čuli ste da smo mi tražili odgovore i od Skupštine grada. Da li se vama neko obraćao za dozvole i kome ste dali dozvolu za organizovanje okupljanja i kako lokale rade do 4 ili 5 ujutru na Paliluli i Starom gradu? Vi sigurno znate da ja nikome neću dati takvu dozvolu i da ne postoji mogućnost. I da li je neko dao? Znači, vi znate da ja, osim mene, i drugi mogu da daju dozvole, ali ja u ovom slučaju garantujem da niko nije dao dozvolu. Ne mogu da verujem u to da je neko preko mene dao dozvolu, mada se daju dozvole za druge stvari, ali za takvu stvar ne verujem. I sa te strane mislim da je to potpuno jasna stvar. Što znači Skupština grada ni jednu dozvolu nije dala za održavanje bilo kakve rave žurke ili okupljenja u toku vikenda? Sad ja vas pitam, šta je to rave žurka? Ja to u stvari ne znam ni šta je rave. Rave žurka, to je rave vrsta muzike, to znači masovno okupljenje, verovatno zatvoren prostor, jako puno ljudi. Ne verujem da je u zatvorenom prostoru. Ovdje je bio snimak da je bilo na otvorenom prostoru, na zatvorenom bi to bilo vrlo, vrlo rizično, slažem se sa vama. Na otvorenom je već može da se diskutuje. Jeste sigurni da može da se diskutuje imajući u vidu koji je broj procenat vakcinisanih među mladim ljudima čak i na otvorenom? Znači, reći ću vam zašto to kažem. Naravno, kao i sve, kad govorim, govorim argumentovano. Zato što sam dao zahtev stručno-operativnom timu, da, na otvorenom je, dao sam zahtev stručno-operativnom timu kao šef kriznog štaba da mi daju presek trenutne epidemiološke situacije.
Oni su mi rekli i u tom jednostavno objašnjenju postoji stav da u ovom trenutku situacija nije vanredna, osim zbog toga što imamo pretnju delta soja. I naravno to su rizici koji postoje. A je li to nije dovoljno? Pa jeste dovoljno. A li je dovoljno to što smo mi stali na 48% vakcinisanih u zemlji Srbiji? Ne mičemo se. A na rejv žurke i na ta okupljena do 4 ili 5 ujutru idu mladi ljudi, a ti ljudi su apsolutno, ja ne znam koji je procenat tih ljudi, ali imate vi taj podatak koji su vakcinisani? Jako mali. Da, ispod 40%. Ma kakvi 40%? Nisu ni dotle došli ti mladi ljudi. Pazite, znači sama formulacija priloga, sama formulacija vaših pitanja me je dovela do toga da sam na ovaj način reagovao. Naravno da mladi ljudi treba da se vakcinišu i naravno da moramo da vodimo računa. I naravno da postoje rizici da delta soj se proširi i da ponovo nastane opet da se razbukta epidemija kao što se i desilo u nekim zemljama u okruženju. Sve to govori u prilog tome da moramo voditi računa i u narednom periodu. Ove brojke od 20 i nešto ljudi koji su pozitivni u Beogradu govore o tome da kada preračunate na 100.000 stanovnika imamo jako mali procenat i broj ljudi koje u ovom trenutku zaraže. Sve to je dalo za pravo da na otvorenom budemo nešto relaksiraniji, ali naravno da se sigurno nema opravdanja, pogotovo u zatvorenom prostoru okupljanja velikog broja ljudi. Sada jedno pitanje. Zašto za organizaciju recimo festivala ili bilo čega traže bar antigenski test? Ovde se ne traži ništa za održavanje recimo rejv žurke. Potpuno je jasno da procedura mora da se ispoštuje s jedne strane. Ali ko je taj ko treba da predloži? Vi ste šef kriznog štaba Beograda. Onda vi, je li tako? Sigurno da kroz cele te i krizni štab republički i mi zajedno ćemo definisati te procedure i u narednom periodu. U ovom trenutku jesu definisane. Ali ih niko ne poštuje. Dobro, niko ih ne poštuje, to je potpuno jasno. Evo vidimo sada. Da li vi nosite masku na otvorenom? Evo, masku na otvorenom ne, kad sam sama. Imamo sjajne primere. Evo, izvolite. Moja maska stoji pored. Gde je vaša maska? Moja maska, znači ja sam vakcinisan. I ja sam vakcinisana. Evo, moja maska stoji pored mene. Nosim je dok ne počnem da radim, pa je posle vraćam. E, sad imam drugo pitanje za vas. Jesu li vaši inspektori bili u kontroli tokom vikenda i šta su zatekli? Bili su u kontroli u 203 objekta toku vikenda i 3 kazne su napisali. Samo? Da, samo 3 kazne su napisali. To su restorani, pretpostavljam. To su restorani, pretpostavljam. Iz različitih razloga su te 3 kazne, ali opet vraćam priču na početak. Da, naravno, situacija jeste teška. Imamo godinu i po dana iza nas. Ljudima je dosadilo, vi kada se pojavite na bilo koje od ovih mesta i krenete sa tom nekom restriktivnom pričom, ljudi ne prihvataju ceo taj koncept. Jedino što je važno u ovom trenutku to je da dignemo svest kod ljudi i da povećamo broj vakcinisanih. Ja sam od početka govorio da je za to važno da lekari objašnjavaju i u razgovoru sa mladim ljudima razjasne tu priču i na taj način ih motivišu. I dalje mislim da je to ključna stvar i da je jedino način da se u ovom trenutku obezbedimo da bude manji broj ljudi koji će se razboleti vakcinacije. Dobro. Je li ta kampanja koja se vodi uspešno po vama? Mislim da više treba stručnih ljudi da još više se uključe u tu celu priču i da na tome treba da bude akcenat. U celom svetu postoji taj problem iz raznoraznih razloga. Zemlja Srbija jeste jedan od primera kako se dobro vodila kampanja i kako je veliki broj ljudi, pogotovo u prvim fazama, bio vakcinisan. Ali gde smo onda stali? Gde smo stali? Pa jednostavno, nismo pogrešili, ali jednostavno moramo nastaviti, moramo imati kontinuitet u ovoj vakcinaciji. Dobro, evo slušajte ovako. Hajde da pogledamo mi sada, ja hoću da pogledamo, kad već pričamo o vakcinaciji, da pogledamo grafike koje smo mi uradili. To je jako važno da vidite i vi. Evo, pogledajte, imunizovani sa 2 doze. Znači, zbog čega je važno da se pridržavamo protiv epidemijskih mera? Jednostavan razlog. Više od 55 punoletnih u Srbiji nije primjelo ni jednu dozu vakcine. U Beogradu je udeo nevakcinisanih nešto manje, ali to je dalje visokih 47%. Pričamo o Beograđanima koji su bez vakcine i oni su izloženi većem riziku da budu zaraženi i da zaraze druge. Ali čekajte, odmah da vam kažem. Vi znate da sam ja od prvog dana bio za to da se mere ne popuštaju, da budu, da traju što duže i bio sam jedan od pobornika i u kriznom štabu i u ovim vašim emisijama i u gradu. Ne, sve u redu. Nisam ja prava ličnost sa koju trebate razgovarati na taj način o tome. Naravno, mere moraju da se poštuju. Vi kontrolišete grad Beograd. Vi ste gradonačelnik Beograda.
Slažem se. Ja vas zato pitam ko kontroliš ovo što se dešava. Čekajte, pogledamo i drugi grafikon. Procenat potpuno imunizovanih, 51% u Beogradu i svega 43% u Srbiji. To nije ni približno granici kolektivnog imuniteta koliko nam treba 70%. Godinu dana, 6 meseci govorim o tome. Slažem se potpuno. Samo se o tome radi. Samo vas zbog toga pitam ko kontroliš i šta rade inspektori na terenu. Kažete, inspektori su bili na terenu, napisane samo 3 kazne. Pa kako samo 3 kazne, toliko žurki, toliko okupljanja, nije bilo antigenskog testa, nije bilo potvrde o vakcinaciji, nije o čemu. Kako? Znači, u ovom trenutku, da ne postoji delta soj, mi ne bismo ali bili... Ali postoji, nažalost. Postoji i dolazi prema nama i postoji, postoji rizik od toga. Tako. I to jeste ta neka tačka oko koje treba da vodimo posebno računa. S druge strane, približava nam se jesen koja će biti teška. Znači, moramo voditi računa i o tome da ljudi moraju imati neki ventil u tom nekom psihosocijalnom aspektu da bi na pravi način dočekali, da bi dočekali spremni tu jesen koja će opet biti zahtevna i zahtevati veliku borbu. Tako da tu mora da se vodi balans. Naravno, šta najlakše je reći, svi su trebali 2 godine da budu zatvoreni, da budu u grupama po 5-10 ljudi. Dobro, to niko ne priča. Ništa, ajte, to ćete morati vi da rešite u gradu i sa kriznim štabom. Ajde nam kažete konkretne stvari. Završen upis dece u vrtići. Od ukupno 3905 pristiglih žalbi u beogradskim ustanovama, gotovo polovina je rešena pozitivnu korist roditelja. Mislim, to je dobra vest, to je sjajna vest, ali i dalje imamo dosta deca koja su ostala neupisana. Šta je s tim vrtićima, koliko nam fali, koliko je deca ostalo neupisano? Ove godine će procena je oko 1000 dece ostati neupisanih. Prošle godine je bilo 2000, 2017. je bilo 10 njih. Smanjuje se taj broj. 6 vrtića će biti završeno do 1. septembra i na taj način će biti skoro 1000 još novih mesta. Iza toga imamo novih 6+1 u Stepojevcu. Vrtić koji će takođe biti završen u sledećem turnusu. Ukupno očekujemo 24 vrtića da budu završena u ovom celokupnom turnusu. Vrednost tih radova je 3,2 milijarde. Tako da radi se na rešavanju tog pitanja. Kao što ste rekli, ovo je dobra vest da ove godine imamo manje dece koje su na listi čekanja. Tako da je to jedan segment koji rešavamo. Dobro, prigradske opštine i ovog leta, ali to je više decenijski problem, imaju problem sa vodosnabdevanjem. Postoji li neka naznaka da se to reši, ali da to ne bude ono za godinu, 2, 3 ili 5, nego da im prosto date neko obećanje da će to biti u što skorijem roku? Pa da vam kažem, ja sam živeo dugo u Lazarevcu. Ja znam koliko je to veliki, koliko je to važan i koliko je to težak problem i za Lazarevac, i za Mladenovac, i za ostale prigradske opštine koje imaju te probleme. I Makiš Mladenovac je važan projekat koji se radi već deceniju. U sledećoj fazi do kraja ove godine će biti završena ta faza koja je u ovom trenutku aktuelna i za toga idu 6. i 7. Šta je jedan od ključnih problema? Je što u prethodnim godinama, boga mi decenijama, je 2% vodovodne mreže potrebno godišnje da se rekonstruiše i da se zameni. Ona je stara prilično. To je otprilike oko 70 km godišnje bi trebalo da se rekonstruiše. U nekih prethodnih godina i decenija to nije rađeno i faktički imamo to zanavljanje koje nas čeka i na kome radimo. To je jedan od problema. Druga stvar, Makiš 3 će se raditi kao fabrika tretmana i proizvodnje vode u perspektivi. Tako da je sigurno značajan i moment to što se gradi, kao što ste i rekli u prethodnom prilogu, da je stalno sve veća i veća potreba za infrastrukturom i sve to opterećuje dodatno postojeću mrežu. Sve su to zahtevi, ali naravno to je značajno pitanje i o tome jednostavno i u narednim godinama ćemo se baviti. Pitanje je također važno, pitanje potrošnje vode. Prosječno potrošnje vode po glavi stanovnika je oko 150 litara dnevno. Jeste, u gradu Beogradu je značajno više. Jeste, bavit ćemo se time mi narednih dana. Jeste, narednih dana ćemo time da se bavimo. Molim vas za kraj kratko da nam kažete gde i kada će početi se gradi fabrika za proizvodnju vakcine i šta grad treba da uradi za to? U ovom trenutku radimo pripremu tih lokacijskih uslova i pripremu tog terena sa pristupnim saobraćajnicama i ostalom infrastrukturom u bloku 11. Tamo će se u perspektivi graditi ta fabrika za proizvodnju vakcina kineskih, tako da je to jedan važan strateški deo našeg
naše politike. Ova pandemija jeste u ovoj fazi o kojoj smo pričali prethodnih par minuta, ali sigurno da će i narednih decenija, nažalost, bit ćemo pod tim pritiskom i važno je da kao zemlja se strateški dobro pozicioniramo, da jednostavno možemo da proizvodimo vakcine i za naše stanovnike, a možda i za izvoz. Neka procena je da bi tu moglo da se proizvodi oko 2 miliona vakcina. Ja verujem da će taj projekat napredovati, a ono što je do grada, grad radi. Hvala vam puno što ste bili danas s nama. Hvala vam, bilo mi je zadovoljstvo. Prema poslednjim kontrolama, u 10% vozila javnog prevoza klima nije radila. Nije lako ugoditi ni kada klime rade. Nekome je hladno, drugome je toplo. Propis je tu da bi bilo reda, ali pored toga u praksi to izgleda drugačije. Šta je po slovu, a šta po savesti kada je reč o radu klima u javnim ustanovama? Jedni se žale, drugi je hvale. U većini beogradskih kancelarija bije se bitka oko upravljača za klima uređaj. Meni je malo i tri klime, imam i dodatni ventilator kad mi baš još prevruće, a kome je hladno neka se obuče. Meni je uvek hladno, ali džemper je rešenje. Uvek nađemo neki kompromis da bi bila dobra atmosfera tokom radnog vremena. Preporuka Gradskog zavoda za javno zdravlje je da temperatura vazduha u zatvorenim prostorijama leti treba da bude za 5 do 10 stepeni niža u odnosu na spoljnu. U skladu sa trenutnom epidemijskom situacijom, rashladne uređaje treba koristiti obazrivo, samo kada je napolju temperatura viša od 28 stepeni, uz obavezno redovno provetravanje prostorija, kažu stručnjaci. Neadekvatno održavani filteri u klima uređajima mogu biti rasadnici bakterije i virusa, ali i neprijatnih mirisa. Klima uređaj mora da bude besprekorno čist. Preporuka je da se češće dezinfikuju izvodi, filteri, rešetke. Po preporukama nekih proizvođača stoji da to treba da bude čak i na dve nedelje. Ako tako gledamo, onda znači da mi nemamo maltene ni jednu klimu koja bi zadovoljila te kriterijume. U svim javnim ustanovama obavezna je provera mikroklime jednom u tri godine. U opštini Zvezdara kažu da ispunjavaju sve uslove. Vrši se provera temperature vazduha, vlažnosti vazduha, brzine strujenja vazduha i osvetljenosti radnog prostora. Vrši se za svaku poslovnu prostoriju i objektu. Nakon izvršene kontrole se izdaje odgovarajuća isprava koja je javna isprava o izvršenim merenjima i pokazuje da li su ti parametri u skladu sa zakonom i pravilnikom ili nisu. Preporučeno je da se koriste uređaji koji rade bez recirkulacije vazduha, odnosno na principu uvlačenja 100% vazduha iz spoljne sredine, naročito u bolnicama, vrtićima i domovima za stare, gde su najosetljivije grupe. Ipak, kad god i gde god je moguće, za rashlađenje treba izabrati prozor umesto klime. Kažu lekari, bolje je za zdravlje, ali i za račune. Biće niži. Još nije zvanično utvrđeno kako je stradao 15-godišnji dečak krajem juna na bazenu u Košutnjaku. Umeđu vremenu je nastavljena crna serija. Stradali su mladići i deca na divljim plažama, ali i zvaničnim kupalištima i bazenima. U Srbiji trenutno ima samo 17 inspektora za sport. Da ih je više i kontrole bi bile češće, kako državnih, tako i privatnih bazena, kažu nadležni. U 11 sati na Tašmajdanskom bazenu bilo je 20 kupača, pa spasioci koji moraju da budu profesionalni plivači nisu imali mnogo posla, za razliku od prethodnih dana. To su obučeni licencirani spasioci iz Udruženja spasilaca Srbije. Mi sa njima imamo višegodišnju saradnju i na otvorenom i na zatvorenom bazenu. Pravilnikom o nomenklaturi sportskih zanimanja i sportskih zvanja definisano je i zvanje sportski spasioc. Za spasioca je neophodno stručno osposobljavanje od 240 sati, a za spasioca instruktora je neophodno stručno osposobljavanje od 320 časova. Upravo to kontrolišu sportski inspektori, ali na republičkom nivou ih je samo tri. Ostali su raspoređeni po pokrajinama i jedinicama lokalne samouprave. Po potrebi proveravaju da li je osoba zvanje spasioca propisno stekla i da li ima potrebnu licencu za rad. Takođe, po prijavi mogu da provere da li na bazenima dežura predviđeni broj spasilaca. Ali, kada je kapacitet bazena 2500 ljudi kao na Tašmajdanu, pitanje je da li samo 5 spasilaca, koliko je propisano, može sve da kontroliše.
Prema pravilniku o uslovima za obavljanje sportskih delatnosti iz 2013. stručni nadzornici kontrolišu spasilačke službe, a prema zakonu o sportu svaka jedinica lokalne samouprave je dužna da ima sportskog inspektora. Ali to nije tako. Sigurno da ovaj broj kome sam sam rekao, a znamo da ima 145 jedinica lokalne samouprave, je nedovoljan da pokrije na pravi način sve inspekcijske nadzore. Naravno da ćemo u narednom periodu svi zajedno pokušati da i inspekcijski nadzor, da kažemo, brojčano jačamo i da kvalitet njihovog rada bude još bolji u narednom periodu. Nismo uspjeli da posjetimo privatne bazene koje smo želeli, ali svi sa kojima smo kontaktirali rekli su nam da imaju dovoljan broj spasilaca. Ako su privatni bazeni registrovani kao privredno društvo ili ustanova, inspektori u jedinici lokalne samouprave imaju pravo da ih kontrolišu. Kada je temperatura takva da nam je vruće i u vodi, gužve su neizbežne, pa se postavljaju pitanja. Da li sve bazene može da kontroliše 17 ljudi i da li o svim kupačima može da vodi računa tek nekoliko spasilaca? Atelje 212 je jedino pozorište u Srbiji koje ima krov koji se otvara. Prvi put posle 12 godina on je otvoren prošle godine i evo danas posebno za ekipu Beogradske hronike. Malo se zna da je Atelje 212 bio sve do 60. godina u zgradi borbe, a onda je 1964. godine Bojan Stupica projektovao vanvremensku građevinu Atelja 212. Poredio je i sa Wimbledonom, s tim što je za to vreme Atelje bio moderniji od čuvenog stadiona u Engleskoj. Izgleda da je otvaranje krova lagano, ali u stvari baš je komplikovano i teško. Mehanički sistem se ručno otvara. Krov otvaramo po potrebi. Najčešće otvaramo u sklopu predstave, ako je tako režirano, ili otvaramo krov za potrebe ventilacije, odnosno sada u vreme korone je to poželjno i manje više luftiramo svaki dan pre početka predstave. Ako je pretoplo, nije baš zgodno za otvaranje. Bolje se i igra i gleda predstavu u klimatizovanim uslovima. Ne otvara se ni kada pada kiša. Naravno, gledanje pozorišne predstave pod zvezdanim beogradskim nebom je neponovljiv doživljaj. Kada je Radmila Ormenulić postao selektor naše teniske reprezentacije, desilo se nezamislivo. Na terenima za mali fudbal i košarku sve češće se postavljala mreža za tenis. Prošle nedelje, povodom Vidovdana, ordenom Karađorđeve zvezde trećeg stepena, odlikovan je i današnji gost Beogradske hronike, Radmila Ormenulić. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Čestitam. Hvala. I drago mi je što vas vidim, dugo vas nisam videla. Jeste dobro? Dobro sam, hvala. Jeste se obradovali kad su vas pozvali da primite odlikovanje? Pa kako da ne, to je ipak, kako da kažem, kruna moje karijere. Jer do sad sam sve nagrade primio koje mogu da primim. Sportskog saveza Srbije, dve nagrade, nacionalno priznanje, ITF-a za doprinos tenisa u svetu. Tako da je ovo, kažem, poslednje što sam trebao da primim i primio sam i hvala. Koliko poslednje? Naći će se još neka? Pa lako, čekajte. Sigurno imaš neka nagrada koju treba dobiti. Ili odlikovanje? Pa jedino da me odlikuje još patrijarh. Sve drugo sam primio. Da, to se nikad ne zna. Sve drugo sam primio. To se nikad ne zna. Da. E, kažete mi meni, jeste gledali danas tenis? Što kažete? Pa da vam kažem, Novak je u strašnom zaletu. Jako dobro igra. Bez obzira što se nekom čini da izgubi po neki game koji nije trebao, ali to je tako u tenisu. Odlična igra s osnovne linije, siguran je, bolje servira nego što je servirao, pogotovo u taj drugi servis. Pun je samopouzdanja. Na kraju krajeva on je u četiri meča do sada izgubio jedan set od praktično nepoznatog igrača, što može da se objasni da nije shvatio ozbiljno, ali poslije ostala tri seta dobio za dva sata. Tako da... A se malo nervirate kad gledate? Jer biste dali neki savjet, a ne možete, mislim, jer gledate ovako preko ekrana. Bravo! Da vam kažem jednu stvar. Uvek možete da date savjet igraču, međutim, on je najbolji trener sam sebi. On toliko sebe savjetuje u sebi da njemu ne treba praktično niko. Mada ima dobre trenere, ima Gorana Ivaniševića, ima Vajdu, tako da Novak je stabilna ličnost. On je stvorio jedan kult ličnosti, tako da mnogi mu i zavide. A po čemu je poseban? Pa poseban je tome što je pre svega obrazovan, perfektno govori jezike, komunikativan, šarmantan. On može i da zapeva, može da igra,
može da uradi šta god hoćete. A znate šta, postoji jedna stvar koja je nekako neverovatna. To izgleda sa ove strane sam protiv svih. On je najbolji na svetu i ne mogu mu ništa. I vrlo često bude kritikovano od nekih ljudi tamo negde koji ne mogu ni pola onoga što može. Pa znate kako, i vi bi se nervirali kad bi stalno nekom gledali u leđe. A i to je tačno. I gledaju mu leđe, ja bi se nervirao stalno. Neko je prvi, ja ne mogu da ga stignem, ja bi se nervirao. I ne bi mogu da ga podržavam. Možda bi ga čak malo i mrzeo. I to mu se i dešava. Aha. Ali to njega na neki način i pokreće da ima sve veću i veću snagu i sve bolje i bolje igra. Tako da ono, prosto srpski rečeno, ne mogu mu ništa. E, dobro. Sad ću da se vratim malo na vas. Vi ste odrasli na Dorćolu. I na Dorćolu su poznati košarkaški tereni. I kako je to moguće da neko između košarke, recimo, fudbala ili bilo čega, odabere tenis? I to vreme kada tenis, pa priznajte, nije bio tako popularan sport. Pa znate kako, nekako me zaintrigiralo to mala lopta. Držite nešto u ruci i to trebate da pogodite sredinom reketa. A gledajte sad ovo ovde. Vidite ove snimke? Evo imate ovde ispred vas. Pogledajte. Da. Se sjećate kada je to bilo? Ni od prilike ne možete, jel da? Ne bih mogao da pogodim, ali evo, to je taj poznati moj backhand. 63. godine. To je poznati moj backhand. Ja sam imao dobar backhand slice i kad neko dobro igra slice, pogotovo Novak. Novak je sad usavršio taj slice koji je za Wimbledon jako dobar, jer tad lopta malo sklizne na travi. Tako da, tako, evo, prošle. E, a sad da vas pitam drugu stvar. Jednom ste rekli da ste se jako obradovali naslovu u novinama Čarobnjak sa Dorćola kad je naša reprezentacija pobedila Šveđane. Koliko ta javna priznanja zapravo znači? Pa to znači mnogo. Ipak, znate, kad dobijete neko priznanje, znači da ste nešto postigli u životu i to prija. Ko kaže da mu ne prija, taj verovatno laže. A ja volim priznanja, ali ta priznanja morate da postignete radom. A teniski trener, to je jako težak posao. Prvo, drhtite celog života da vi ne pogrešite. Posle, drhtite da ne pogreši vaš igrač. Tako da vašu sudbinu određuju santimetri. Stres. U stvari stres ozbiljan. Stres. Tako da sam ja ovu nagradu što sam dobio, ovaj orden, to je u stvari nadnica za strah. Dobro, slušajte, mnogo ste verovatno straha više preživali. Ali dobro, da vas pitam još nešto. Je li vam se dešava i danas da uzmete nekad lopticu i izađete na teren, makar onako za svoju dušu? Pa dešava se, mada me mrzi da igram. Mrzi vas? Mrzi. Toliko sam se naigrao da noću neki put sanjam taj zvuk loptice i neki put te reče, neki put sanjam neke poene od pre 20 i 30 godina. Koje ste dobili ili izgubili? Koji sam izgubio. To se obično sanja. To je muka. Muka. Tako da igračima nije lako. Recimo, uzmite igrača Novak, recimo igra neki večernji meč, završi negde oko 12, on pre pola četiri ne može da zaspi. Ne može da zaspi, jer vam ide ceo meč kroz glavu. Da li sam mogao ovo da uradim bolje? Da li sam mogao taj udarac drugčije da izvedem? To on sve ide kroz glavu i ne može da zaspite. Težak je to posao. Verujem. Vama hvala što ste danas bili s nama ovde u Beogradskoj hronici i nadam se da se vidimo uskoro ponovo. Hvala vam još jednom. Hvala na pozivu. Hvala, prijatno. Bateničke njive stoje decenijama na svom mestu, isto toliko obrađuju ih iste porodice poljoprivrednika. Međutim, formalno pravno stvari su se menjale, donosile su se nove odluke, novi zakoni, ali batajničani niti su znali da to treba da prate, niti su pratili, dok pre nekog vremena nisu shvatili da će ostati bez svoje zemlje. Sada su zabrinuti, traže rešenje i čekaju rasplat. Zauzeti paorskim poslovima, poljoprivrednici iz Batajnica, čija zemlja je nacionalizowana pre 6 decenija, propustili su priliku da je vrate 1991. godine. Njihovom zemljištu vraćen je status poljoprivrednog i imali su rok od 6 meseci da pravo korišćenja pretvore u vlasništvo. To nas nisu obavestili. Oni su dali nama da je bio rok 6 meseci i da su oni to bilo u službenom glasniku. Pa čujte, pa nismo mi advokati, nismo mi javni beležnici da čitamo službeni glasnik. Svi smo radili do 2018. zemlju, radili šta god smo hteli. Mogla je da se uradi ostavina, mogla je da se proda zemljište, da se nasledi, da se daju arendu, dobijali smo subvencije na to zemljište. Da bi 2018. nastao problem, zakon u Skupštini je izglasan, zakon koji kaže da se svi korisnici u Republici Srbiji brišu. Smatrajući da je zemljište njihovo, nisu podnosili ni zahtev
zahteve za restituciju. Tek kada je država donela zakon po kojem pravo korišćenja na poljoprivrednom zemljištu više ne postoji, shvatili su da mogu ostati bez zemlje koju obrađuju decenijama. Oko 3000 parcela i svaka ta parcela ima problem, ne može ništa da se uradi s njom zbog te zabeleže koje je stavljeno od strane državnog pravobranilaštva. Mi svi pojedinačno imamo znači osnov sticanja za tu zemlju. A pitamo se koji je to osnov sticanja države prema toj našoj zemlji. Jer mi smo zakonom bili, određeno je bilo da će nam zemlja biti isplaćena. Međutim, nas država nije isplatila. Kada su u katastru na zahtev pravobranilaštva počeli da brišu njihovo pravo korišćenja i upisuju državu kao vlasnika, poljoprivrednici su se obratili opštini Zemun, pravobranilaštvu, direkciji za zemljište i katastru i svi su im, kažu, obećavali da će pomoći. Da smo na kraju dobili odgovor da tužimo državu. To je bio neki njihov odgovor, da tužimo državu i to svako pojedinačno da tuži na pravo države. Mi vidimo rješenje, znači da nam se dozvoli, kao što je bilo do 2018. godine, da možemo da skinemo tu nacionalizaciju, radimo konverziju zemljišta. Znači do 2018. godine nije bio problem da se to svako je radio pojedinačno, kad ima potrebe da uradi, kad je prodavao, kupovao ili naslađivao, on je radio. U upravi za zemljište kažu da se traži rješenje koje će biti u skladu sa zakonom, a da poljoprivrednici ne budu oštećeni. Ovi ljudi sve vrijeme ovo zemljište koriste u državini su tog zemljišta i da nijedan državni organ nikad nije osporavao državinu i to ono što imamo u vidu. I upravo zbog toga uprava neće ovo zemljište dodeljivati stočarima po osnovu prava prečeg zakupa, niti će zemljište ići na licitaciju. Konverzija u tom smislu nije moguća. U izmenama zakona o restituciji, ne znam, ili o poljoprivrednom zemljištu kojim bi oni mogli da ostvare prava zakonskom novinom koja bi imala u vidu njihov slučaj, ne mogu sada govoriti, to je pitanje i za vladu i za parlament, o tome možemo svakako da razgovaramo. Na stolu je nekoliko opcija, da vode sudske sporove protiv države, da se produži rok za podnošenje zahteva za restituciju ili da bude izmenjen zakon o poljoprivredi. Skoro svakog leta pojave se priče pa i fotografije o velikim čudnim ribama kojih navodno ima u jezeru na Adi Ciganli. Ovog vikenda na društvenim mrežama osvanuo je gotovo neverovatan snimak peraja iznad površine vode na čuvenom beogradskom kupolištu. Uz komentar da li je ovo ajkula na Adi. Naša Sonja raspitala se o čemu je reč i evo šta je saznala. Posle nekoliko dana nagađanja šta je to što smo videli na snimku ovde sa Savskog jezera, da li u pitanju ogromna štuka, neka nepoznata vrsta ribe ili čak ajkula sa Ade, danas se u medijima moglo pročitati da je u pitanju som. I to ne bilo kakav. Na osnovu onoga što je jedan korisnik društvene mreže objavio, radi se o somu koji ima veliku povredu glavi koji čak dozvoljava da se dodiruje. Mi smo tim povodom kontaktirali upravu Ade Ciganlije i rečeno nam je da som koliko god da je veliki ne može da ima takvo leđno peraje i da se ovde najverovatnije radi o neslanoj šali ronilaca kao što je to bio slučaj pre 3 godine. Som inače živi u Savskom jezeru i pošto je čistač obitava na samom dnu. A u Adi Ciganli, pored soma, živi još više od 20 vrsta riba. To je stolobik, babuška, štuka i mnoge druge. Inače, u upravi Adi su nam rekli kada se dogodi pomor riba ili ukoliko na površinu ispliva neka bolesna riba, onda se kontaktira firma koja je zadužena za poribljavanje Savskog jezera i tada njihov stručnjak izlazi na teren i procenjuje da li se ta riba uklanja ili se pristupa njenom lečenju. Da, sad ćete da vidite, mi već pričamo. Dug red ispred Kolarca, 2 sata pred otvaranje blagajne, tog 1. jula objasnjuje najbolje koliko Beograđani vole Zubina Mehtu. Najčuveniji svetski dirigent nastupaće 10. put sa Beogradskom filharmonijom 10. jula u velikoj dvorani Kolarčeve zadužbine. Gost Hronike Ivan Tasovac, direktor filharmonije. Dobar dan. Dobar dan. Evo, mi sad pričamo o tom redu. Taj red je očekivan potpuno. Jeste, zato što 10. jula Beograd, tačnije Kolarac, tačnije Beogradska filharmonija će biti zapravo centar svih kulturnih zbivanja, ne samo u regionu, nego i šire, zato što svaki dolazak Zubin Mehte sa bilo kojim orkestrom unapred predstavlja događaj godine. Tako da sa ogromnim uzbuđenjem
i svi zaposleni u Filharmoniji, ceo orkestar i naša publika, a boga mi i oni ljudi koji samo imaju informaciju da on dolazi, zaista dele tu neku posebnu vrstu emocije koja svaka pojava maestra Mehte izaziva. Dobro, ali ono što je negde posebno i što treba da kažemo, da on je zaista do te mere zvezda i toliko je sve uradio u svom životu da on može da bira šta on želi, a šta ne želi, šta hoće i šta neće. Apsolutno, i on tako i radi. Beogradsku filharmoniju voli. Jako. I imamo sreće pa voli Beogradsku filharmoniju. I kako se on ponaša kada dođe ovde? On ima jednu vrstu jednostavnosti. Ali ima neke uslove, nešto da posebno spava, jede? Znate šta, meni je uvek smešno kada vidim one rajder liste oko toga šta ko traži i kakvu vodu. Ali ima takvi? Pa naravno da ima, ali ovde se ne radi o tome. On sam vuče jednu vrstu velike skromnosti i jednostavnosti i zaista potpune posvećenosti onome što radi. Tako da svi oni koji žele da nađu poseban detalj oko toga. Nije on veliki zato što zahteva od njega, je veliki zato što je najveći dirigent. I zato što zna svoj posao. Je li karata ima ili nema? Ja, po onome što sam ja čuo, sada imam možda par desetina karata još na kolarcu. Ono što je moj najdobronamerniji savjet, to je za one koji žele još da nabave te karte, da odu što pre, jer je jasno da ih neće biti već od sutra, a to su verovatno nisu neka mesta koja su preostala, ali ne postoji toliko loše mesto na Kolarcu koliko je Mehta veliki dirigent i koliko orkestar svaki put daje svoj maksimum da bi se to propustilo. E sad, bez obzira na to što on jeste velika zvezda, on uredno dolazi, on uredno ide na probe, je li tako? Da, najnormalnije. Znači, on će doći u sredu u Beograd i u četvrtak i petak će imati 4 probe sa orkestrom. Znači, to je ono normalno koliko svaki dirigent sprema orkestar i u subotu će biti generalna proba i uveče će biti koncert. Znači, kompletan proces rada, potpuno isti kao što imamo sa svakim dirigentom i imamo sa Mehtom svaki put kada on dolazi u Beograd. A šta će svirati, ajde kažem, u publici, mada to već znamo svi? Sviraće Beethovena i Brahmsa i tu ima puno simbolike, zato što s jedne strane imali smo ovu godinu Beethovena, sviraće pastoralnu simfoniju Beethovena, koja je jedna od najlepših, a sviraće i prvu simfoniju Brahmsa. Ona je interesantna iz dva razloga. Prvo, zašto je mnogi tretiraju kao zapravo 10. simfoniju Beethovena, zašto predstavlja nastavak tog muzičkog jezika Beethovenog, a sa druge strane, jedan od razloga zašto se Mehta opredelio da bude dirigent, to je upravo da bi jednog dana mogao da diriguje sve simfonije Brahmsa. On je sam o tome govorio i pisao je čak u svojoj knjizi. Tako da imamo jedan potpuno sjajan program, ali ja opet ponavljam, šta god da izabere Mehta da diriguje, to je događaj za sebe. E, to je divno. Znači, šta da kažemo Beograđanima? Ako je ostalo par stotina karata... Ne, ma kakvi par stotina? To je par desetina karata još ono što je ostalo. A znate šta sam sad primetio? Moram nešto strašno iskreno da kažem. Ja sam čovjek koji dosta dobro barata sa rečima. Dobro. Ali svaki put kada treba da govorim o Mehti, meni zapravo nedostaju prave reči da izrazim ono što je i moja lična emocija i emocija orkestra i u krajnjoj liniji emocija njegove publike prema tome šta je to što on nama daje. Mi nikada nismo imali većeg prijatelja nego što je Zubin Mehta i to zaista govorim u ime svih muzičara Beogradske filharmonije, je to koliko je on bio podrška nama za ovih, ja mogu da govorim, ovih poslednjih 20 godina, kada je i većinu nastupa on ovde imao sa nama, ta vrsta podrške, ta vrsta ljubavi, taj način kako je on nama otvarao svuda vrata u čitavom svetu i taj način na koji se on uvek vraćao u Beograd, sećajući se svog prvog koncerta koji je bio sa Beogradskom filharmonijom davne 58. godine. To je zaista nešto što meni fali reči da opišem. Zato vi budite dobri domaćini, kao što ste bili ranije, poštujte sve mere epidemiološke, kao što verovatno i hoćete, tako sve maske i sve ostalo. Šta da vam kažem, zavidimo vam, vi imate karte, bit ćete unutra. I uživajte. Ali da vam kažem, ono što mislim da je jako bitno, to je zato što će Radio Televizija Srbije ne snimati, nego bit će direktan prenos koncerta, tako da i oni koji neće moći da budu u sali, moći će u realnom vremenu da podele taj zaista
veliki događaj koji, kažem, iščekuje se daleko van granica Srbije. Nije bilo dugo ovako velikih koncerata, a i neće ih biti uskoro. Još skoro. Lepa vez za kraj emisije. Hvala vam što ste bili s nama. Hvala vam. Poštovani gledalci, mi smo došli do kraja današnje hronike. Ostanite uz RTS. Ja vas pozdravljam. Vidimo se sutra. Doviđenja.